Dobar dan svima, dobrodošli u još jedan intervju vremena. Ja sam Jovana Gligorijević, a moja današnja sagovornica je profesorka Smiljana Milinkov sa Filozofskog fakulteta u Novom Sadu, Departman za novinarstvo i članica Slobodnog univerziteta Novi Sad. Smiljana, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, Jovana, hvala na pozivu. Ja bih počela od onog najnovijeg, a to je da je ovih dana bilo saslušanje studenta i građana zapravo koji su okrivljeni, optuženi, a zapravo su ozbiljno nastradali onog čuvenog 5. septembra u rektoratu u Novom Sadu. Kako gledate uopšte na činjenicu da oni koji su žrtve zapravo se sada nalaze u optuženičkim klupama? Nažalost, to je naša realnost i paradoks naših života i svakodnevice. Da, juče su ispred Prekršajnog suda smo se okupili i mi, profesori i studenti, ali i građani Novog Sada, zato što su bila za juče zakazana 4 saslušanja u nizu, oni koji inače već traju neko vreme. Mislim da od 5. februara su počeli ti procesi u Prekršajnom sudu, a na osnovu tužbe koje je pokrenula policija zbog boravka i studenta i građana i nas profesora u zgradi rektorata u noći 6. septembra. Sve je isti prekršaj, drsko i bezobzirno ponašanje. Svima nama se, jer i ja sam dobila takođe poziv, svima nama se zamera da smo se drsko i bezobzirno ponašali, a zatim u opisu svega toga stoji da smo neko lično, a nekome je bezlično opisano, ali to je da smo učestvovali u šaranju, ispisivanju zgrade rektorata i unošenju reciklažnog otpada. Mislim, to stoji u ovom pozivu za saslušanje u Prekršajnom sudu, a u stvari o čemu se radi jeste da je te noći 5. na 6. septembra bar bio onaj protest u Novom Sadu kada je bilo zaista neprimeren način na koji je policija postupila i kada smo usled s jedne strane nemerljive količine nekakvog gasa koji je ličio na suzavac, a bio je mnogo jači, a s druge strane i zbog akcije policije koja je bukvalno, to su bili kordoni različitih jedinica policije koji su naprosto potiskivali sve koji su im se našli bukvalno pod nogama i mi smo se tada bežeći i od tog suzavca, a i od vala policijskog pendreka sklonili u zgradu rektorata da bismo se zaštitili. U toj zgradi smo boravili neko vreme jer je i procena, pošto je to za one koji nisu iz Novog Sada i nisu upoznati, to je onako jedna dosta moderna zgrada, puna je stakla i naprosto mi smo kroz to staklo napolju videli da je policija i dalje tu, da je okružila tu zgradu rektorata i najiskrenije nismo se osjećali bezbedno da uopšte izađemo iz te zgrade, a sve računajući da je univerzitet naše sigurno mesto. Sad govorim iz ugla jedne profesorke, takođe iz ugla i studenta koji su bili tu, ali nekako i građana koji su smatrali da je zgrada rektorata njihovo sigurno mesto, upravo zato
što je i trebalo bi da bude zaštićena autonomijom univerziteta. I to je razlog iz kog smo mi ostali u toj zgradi neko vreme. Onda oko ponoći je došlo do bukvalno približavanja policije i upada u zgradu. Oni su razvalili vrata, ušlo je zaista jako puno policajaca, većina je bila maskirana, bez ikakvih obeleža po kojima bismo mogli da znamo o kome se radi, i oni su nas u jednom momentu, nas je bilo više od 100 tamo, su nas bukvalno gurnuli u zgradu amfiteatra i tu smo proveli jedno 3 sata. Znači, sve se Oni to su dogodilo. Oni su bili u pratnji rektora Madića, rektora Novosadskog univerziteta. Da, pritom smo mi te kasnije videli da je rektor tu, prvo smo videli policiju koja je ušla. I eto, na osnovu toga, mi smo tamo proveli 3 sata, legitimisali su nas, pretresali, nismo znali ni koliko ćemo biti tu, i iskreno, moje neko iskustvo i taj neki osjećaj je da je to zaista nedopustivo da vas neko drži u jednom zatvorenom prostoru, nas prilično, znači nas 100 i nešto je, ja mislim, legitimisano, a pritom ne daju nikakve informacije koliko će to trajati. Da li ljudi koji su odlazili u toalet išli su u pratnji policije, pritom su devojke, policajke su ih pratile bukvalno do toaleta, tako da i muškarce takođe, i to je bila jedna vrlo uznemiravajuća situacija, i na osnovu svega toga mi koji smo bili u toj zgradi smo dobili prekršajne prijave od strane policije. I sada su u toku ti procesi i naši odlasci u prekršajni sud. Kažem, deo oni koji su bili su već dali svoje izjave. Meni je zakazano za 27. april, a kažem, juče 7. aprila smo se okupili zato što smo znali da je nekoliko i profesora i studenta imalo zakazana ročišta za jučerašnji dan, i to je bio na neki način da ukažemo koliko je ovo sve uznemirujuće i koliko jeste, pa moram tako da kažem, još jedna vrsta iživljavanja i nad građanima, ali i nad akademskom zajednicom. Sad, vi ste davali izjave za medije neposredno nakon tog događaja, jer je policija još nekoliko dana bila prisutna u samom i rektoratu i zapravo u celom kompleksu, da tako kažemo, Univerziteta u Novom Sadu, zapravo u kampusu, i rekli ste da se ne osjećate bezbedno i zapravo niste u to vreme držali predavanja. Zaista ovaj opis zvuči vrlo i dramatično i traumatično. Kako je izgledalo vratiti se u nastavu i u rad sa studentima prvi put nakon tog događaja? Pa, mi smo imali, pošto ja sam na Filozofskom fakultetu, nama je policija boravila 2 nedelje, dan i noć u zgradi fakulteta, i moram reći, oni su izašli iz te zgrade 8. septembra, i nama je tada trebalo da počne ispitni rok. Ja moram da kažem da još nekoliko dana nisam mogla da uđem u samu zgradu, a kamoli da se ponašamo kao da se ništa nije dogodilo, i mi i studenti, i da sad obavljamo ispite onako kako ih inače u nekim drugačijim okolnostima, redovnim okolnostima i obavljamo. Tako da mi je trebalo neko vreme i da se saberem, a neko duže vreme uopšte da prihvatim da mi nekako simuliramo nekakvu normalnost i da se sve odvija kao da nam tu policija nije boravila, i ne samo boravila. Mi smo zaista ta noć 5. na 6. septembar je bila najbrutalnija, ali mi smo imali i pre toga nekoliko događaja kada smo bežali po kampusu, kad su nam pod noge bacali šok bombe, kada su
nekim bile i povrede na glavi i zaista su bile scene koje su bi morale biti nezamislive u jednom univerzitetskom kampusu. Izvinjavam se na prekidanju, samo ja, ako se dobro sećam, taj protest, odnosno ta noć 5. na 6. septembra, bila je povod da se građani okupe, je bio protest zbog policijske brutalnosti koja mu je prethodila, ako se dobro sećam. Tako je, 27. avgusta smo imali kada govorim da smo bežali pod čokobombama i od pendreka, to je bilo 27. avgusta i 1. septembra kada su prevashodno srednjoškolci novosadski obeležili mesečnicu pada nacršnice i došli su ispred fakulteta za sport i fizičko vaspitanje. Tada je policija bez ikakvog, znači ljudi su mirno stojali i tada su krenuli u jednu takođe vrlo strahovitu akciju, gde u stvari ja u tom momentu nisam bila ispred te zgrade, bili smo nešto dalje i kada smo čuli da se dešava nešto, krenuli smo ka toj zgradi i ono što je meni zastrašujuće bilo kada sam videla uglavnom mlade, znači srednjoškolce, momke i devojke koji unezvereni beže, a policajci pod punom opremom ih jure, bacaju na zemlju, pendreče, koga stigo. I te scene su zaista bile jako uznemirujuće i to je bio i razlog zašto su studenti pozvali 5. septembra građane čitave Srbije da dođu u Novi Sad i da se vrlo glasno kaže da to što se dešava u kampusu Novosadskog univerziteta i način na koji policija krši autonomiju da je nedopustiv. Onda smo tog 5. septembra dobili još žešću reakciju policije. Tada i vrlo često se i mogu pročitati u komentarima i negde se može provući neki stav da eto kordon koji je bio ispred Filozofskog fakulteta te noći, da su prvo počeli neki štanglama da udaraju policajce, to se može videti i na snimcima, ali ja moram da podsjetim da je policija izdala saopštenje još dok je još trajao protest koji je bio vrlo miran, da će u kampusu biti izvršen napad na policiju. Tako da su oni bili vrlo spremni i krenuli su na znak jedne signalne rakete, mi smo tačno mogli da vidimo da je to moment kada policija kreće u bukvalno raščišćavanje na hiljade građana koji su bili tu okupljeni. Koje se posle pretvorilo u uvijanje građana ne samo u krugu kampusa. Međutim, samo da kažem, mi smo na osnovu toga uradili jedno istraživanje i to može svedočanstva policijske brutalnosti. Odazvalo se, mislim, 280 građana koji su izneli svoje svedočanstvo, da li ono što se dešava u okviru kampusa, da li nešto malo šire ili u zgradi rektorata ili u zgradi Prirodno-matematičkog fakulteta gde su se ljudi takođe sklonili, ali gde, zahvaljujući dekanu tog fakulteta koji je zaustavio policiju, nije načinjeno ono što je načinjeno nama koji smo se sklonili u zgradu rektorata. I to svedočanstvo policijske brutalnosti je nešto što će u stvari trajno ostati. Ta svedočanstva, oni koji su bili u kampusu te večeri su nešto što
što zaista ostaje i što će se beležiti i u istoriji naprosto to koliko su ljudi bili i fizički, ali zaista su bili vrlo traumatizovani svim tim što se dešavalo, jer svi mi smo negde polazili od toga da je policija tu i mora da bude tu da nas štiti kada se nađemo u nekoj nevolji. Mi smo doživeli da smo mi žrtve policije, policijskog prekomerne upotrebe policijske sile. I to je ono što... I sećamo se da su... Sećamo se da su te noći privođene i građanke i građani primoravani da leže na travi. Onda imali smo svedočanstva građanki koje su policijske službenice u suštini pretresale do gole kože, što izlazi iz okvira srazmernosti onoga zašto su na kraju, ajde da kažemo, optužene, iako jeste reč o prekršaju. Ali jedno pitanje se provlači već... Pa evo, bit će uskoro godinu dana, nigde policija nije tako brutalna kao u Novom Sadu. Činjenica je da su ovi protesti koji traju već 15 meseci posledica pada nadstrešnice koji se dogodio na železničkoj stanici u Novom Sadu. Takođe je činjenica da mi pričamo o gradu koji zaista nije stao ni jednog jedinog dana kada su protesti u pitanju, nebitno da li je bilo ispred tužilaštva 100 ljudi ili je bilo 100.000 ljudi kao 1. novembra prošle godine na godišnjicu pada nadstrešnice, ali ostaje to pitanje i zanima me vaša perspektiva zašto je baš u Novom Sadu policijska brutalnost uvek najjača i najjezivija? Pa, zaista, ne bih mogla da kažem, to bi naravno načelnici uprave u Novom Sadu mogli da kažu zašto su i naravno svi oni koji su iznate, zašto su očito izdata takva naređenja. Ono što negde... Do duše sad smo videli i u Beogradu pre 2 nedelje, što je mene vrlo uznemirilo, gledala sam, nisam bila lično tamo, ali sam gledala snimke, kada shvatite da policajci udaraju zato što su jako besni. To je ono što mi u Novom Sadu doživljamo već neko vreme. Da oni više ne gledaju. Videli smo i ona snimke žena starija koja po leđima udaraju, pritom nikom ništa nije uradila, naprosto se našla tu je prisutna. I onda shvatite da to u tom pogledu, u načinu na koji se podigne taj pendrek i kako se udara, da je to taj neki bes koji postoji i očito ta neka potreba da se pokaže ta moć koju svakako imaju kao predstavnici policije. Zašto je Novi Sad? Pa Novi Sad je već neko duže vreme nekako kao ogledno mesto gde se isprobavaju različite taktike. Kad kažem isprobavaju, to mislim na režim, na vladajuće koalicije, nekako kao da mora da se pokaže da Novi Sad mora da bude poslušan, miran i da sve ono što se zamisli u Novom Sadu mora da se sprovede i da ta teritorija mora da se potpuno onako nacionalno obeleži, da je to nešto što jeste srpska teritorija. Pa smo mi imali i ono obeležavanje različitih kvartova Novog Sada, krečenje u boje srpske zastave, a to nemamo ni u jednom drugom gradu ili mestu u Srbiji. I onda u stvari ta potreba da nekako sve ono što su nekadašnje obeležje Novog Sada i moram reći Vojvodine kao autonomne pokrajine, da se potpuno obesmisle ili zatru ili
da budu nevidljive. Tako da jeste Novi Sad u svemu tome specifičan, a s druge strane nekako Novosađani nisu nikad ćutali, uvek su to bile grupe neke koje su reagovale, koje su se bunile protiv svega onog što se dešavalo, ali od nadstrešnice to je postala masovnija pobuna. I Novi Sad od tog 1. novembra zaista nikad neće biti više isti u smislu da građani sada zaista ne dopuštaju da se radi onako kako se do sada radilo. I to je negde važno. Jeste da smo podneli strahovitu žrtvu, ljudski životi su izgubljeni, ali nekako se ta svest samim tim da smo valjda došli do te neke linije preko koje stvarno više ne sme da se pređe. I sad ljudi nekako i kad ne postoji poziv i organizovan, ljudi spontano već počinju i očekuju da se odreaguju na neke stvari koje su onako drastične. Sad to je ono što se tiče žrtve koju je podneo grad Novi Sad, međutim strahovitu žrtvu podnosi i akademska zajednica, odnosno univerziteti, da tako pošteno kažemo. Prethodne 2 nedelje na udaru je Univerzitet u Beogradu i konkretno njegov rektor Vladan Đokić, međutim nije pošteđen naravno ni Univerzitet u Novom Sadu i nekako mi se čini, bar kada je reč o akademskoj zajednici u ovom smislu, nastavnog kadra, profesora, predavača i tako dalje, da veliki teret borbe nose ove neformalne akademske mreže od kojih je Slobodan Univerzitet Novi Sad jedna mreža. Kako na to gledate, koliko je važna uloga upravo ovih mreža i koliko pomažu celokupnoj borbi? Pa mislim da je to jako važno i razlog zašto smo i osetili potrebu da osnovimo recimo mi u Novom Sadu Slobodan univerzitet. To je negde svest da se mi ne poznajemo, bez obzira što naš univerzitet je takav da je većina fakulteta na jednom mestu i mi se srećemo u tom kampusu, ali u suštini pre nekih, osim tih nekih privatnih kontakata koje je svako imao sa nekim, da mi kao kolege nismo povezani, nismo umreženi i to je ono što je takođe jako značajno i to umrežavanje mislim da će ostati i za neku budućnost nešto što smo uspeli da uradimo u ovim vrlo kriznim momentima. Ja recimo nikad bolje nisam znala i više šta se dešava, ne znam, na Prirodno-matematičkom fakultetu, na Akademiji umetnosti, na Fakultetu tehničkih nauka i takođe ne samo kad su neke krizne situacije, nego i nešto što je konstruktivno, što je dobro, ljudi dele informacije i zaista je to je jako važno i to nam nikad, bez obzira na sve ove vrlo sad jasne napade na univerzitet i potrebu da se univerzitet smiri, umiri, pasivizira, kako god to nazovemo, ove mreže ostaju i ti kontakti i ta povezanost ostaju dalje i ne samo, ja govorim sad u Novom Sadu, ali smo na taj način povezani i sa kolegama u Beogradu i u Kragujevcu, u Nišu, Novi Pazar takođe i to je ono što je vrlo značajno, jer smo mi do pre godinu i nešto bili prilično onako akademska zajednica na nivou Srbije, nekako svako je gledao svoje posla, nismo bili umreženi i zato su nam se i dešavale ove stvari koje su dovele do toga da je akademska zajednica jako retko glasno reagovala na sve ono što su, ajde da kažem, što je postepeno bilo postepeni koraci u vidu smanjivanja autonomije univerziteta.
Pa smo mi recimo imali pre nekoliko godina i donošenje zakona o studentskom organizovanju, gde u stvari u ovom momentu bismo bili jako dobro organizovani zato što smo povezani. Tada se pustilo, i to je jedan u nizu zakona koji je poslužio, na primer, za instrumentalizaciju studentskih organizacija od strane režima. Sad imamo kontra situaciju gde su, na primer, po zakonom bi je sada u ovom aprilu trebalo da se organizuju izbori za studentske parlamente, gde mi razmenjujemo iskustva, saznanja, gde se šta organizuje i opet sad imamo situaciju, na primer, da iako ističe rok kada bi morali da budu raspisani, da kod nas na Novosadskom univerzitetu ni na jednom fakultetu još nisu raspisani izbori. Očito da se radi i sa nečim što je vrlo jasno strateški isplanirano i sad mi možemo i moramo da se povežemo, da razmenimo ta neka iskustva, ne samo mi i studenti su takođe vrlo povezani, ali kažem, jako je važno i da mi kao profesori i zaposleni na univerzitetu budemo povezani i da reagujemo kada dođe do okupacije rektorata u Beogradu i da mi u Novom Sadu osetimo da je to jednako bolno i za nas kao i za kolege u Beogradu. Da to nije samo stvar Beogradskog univerziteta. I kad smo kod toga, kad pričamo o univerzitetu u Nišu, reći ću režim, Vlada Srbije već osniva Fakultet srpskih nauka, daj Bože da sam ispravno rekla naziv, jer ga je nemoguće zapamtiti i imamo ovu najavu da Vlada Srbije i Srpska pravoslavna crkva zajedno osnivaju univerzitet. Kako to komentarišete u svetlu činjenice da mi već u suštini 15 meseci pričamo da režim, u to nema sumnje, vidi univerzitet kao neprijatelja, ali se intenzitet napada konstantno pojačava zapravo i mi sada imamo najjače do sada zapravo napade konkretno na Beogradski univerzitet u smislu satanizacije rektora Đokića i optužbi za politizaciju. Ali da se vratim na početak pitanja, pre ili kasnije čini mi se će doći na red i univerzitet u Novom Sadu na sličan način poput Niškog i Beogradskog, pa šta očekujete ili kakvu reakciju planirate u slučaju da se tako nešto desi? Pa slutimo da može da se dogodi i u Novom Sadu, ali zaista je skandalozno to što se dešava u Nišu, gde vi vidite da se apsolutno gaze sve one procedure, zakoni i sve ono što ne bi smelo i da u stvari režim bukvalno sve što zamisli nekako može im se i sprovode u delo. Naravno, kolege u Nišu ne ćute, ne pristaju, čak i ovi odseci odnosno katedre koje nasilno bivaju otkinute od filozofskog, ni zaposleni, ni kolege, ni studenti sa tih ne pristaju na takvu situaciju, a s druge strane vrlo je jasno da nekako što više osjećaju da akademija i dalje drži glavu gore, da ne posustaje, nekako su sve ono što reše da sprovode u delu, odnosno te nekakve zamisli postaju sve brutalnije u smislu šta sve mogu da zamisle i da realizuju. Kako ćemo i da li ćemo, i to je u stvari i problem, jer mi nemamo mehanizme, mi stalno vičemo to nije po
po zakonu, to nije po procedurama koje su uobičajene i sve, a nemamo i nismo tako ni baždareni, a ne smatramo ni da sme da ide na drugačiji način, ali nemamo druge mehanizme sem da ukažemo da to nije u redu i da se nekako da kažem, da taj glas bude sve jači. Nama preostaje da tražimo zaštitu pravnim putem, da budemo glasni, da se okupljamo, da ulazimo u obustave, da ulazimo u štrajkove kad god je to moguće. To su neki mehanizmi koji nam jesu na raspolaganju i verujem da ćemo primeniti sve ono što možemo. Mi smo napokon tek pre malo jače od mesec dana nam je registrovan novi sindikat kod nas na Filozofskom fakultetu. Čekali smo godinu dana jedan potpis u resornom ministarstvu. Sad je opet to malo drugačija situacija zato što možemo zakonski da uđemo u nešto što bi bio, na primer, štrajk. I to je jako važno. U sličnoj situaciji nekoliko još fakulteta na Novosadskom univerzitetu. Kažem, nekako sve ovo dosta dugo i traje zato što stalno želimo da ostanemo u tom akademskom okviru i u smislu da se na zakonski način borimo za svoja prava. Jer sila ništa... Tu moram sad da vas pitam, baš to. Dakle, za kraj da nekako zaokružimo ovo. Da li mi zapravo ovde, ne samo kad je univerzitet u pitanju, nego i čitavo pobunjeno društvo naspram režima, imamo dva različita moralna koordinatna sistema. Jedan koji želi da se drži zakona, koji želi da se drži na kraju krajeva i osnovnih etičkih, ljudskih principa, i drugi koji samo želi da primenjuje golu silu, ne osvrćući se ni na šta. Pa, apsolutno je tako, zato to i traje ovako dugo, više od godinu dana u kontinuitetu, a da ne govorimo o svemu onom što je prethodilo. Mi smo svi već prilično iscrpljeni, a s druge strane više nema alternative. To je jedino što je moguće da se istraje u ovoj borbi. Da, u smislu da ne možemo sebi da dopustimo, i to je to, ali bukvalno taj moralni, po pitanju morala, dva apsolutno različita sveta, ali s druge strane ja moram da kažem da kad god se osetimo da smo napadnuti, pa nema nam druge, kada te neko fizički napada i primenjuje takvu silu, pa onda moraš i da se braniš. Smiljana, hvala vam puno na ovom razgovoru i takođe hvala svima koji nas slušaju i čujemo se uskoro. Pozdrav!